Zajka popije. Jedno oblačno jutro u Beogradu, ali imamo razlog za osmeh, pošto u kafiću RS dolazi čovek za 10, fudbaler za 10, profesionalac za 10, svi koji ga znaju kažu da je prijatelj za 10 i otac za 10, a on će odgovoriti samo 5 pitanja naših. U pitanju jedan, jedini neponovljiv, Dejan Stanković, koji odgovara na naša kafa pitanja. Poslušajte, bit će zanimljivo, sigurno. Igra za 10, profesionala za 10, 5 pitanja zbog petarde na dresu. Prvo pitanje, deki, koju kafu piješ? Pijem Nespresso kafa, a ukus je Roma. Roma, ne znam koliko to ima, ja mislim da je jačina 80-ih. A vidim da znaš 80-ih, dobro. 80-ih, da, to je što pije supruga moja. Živo su Italiji stoke godine. Kakva je razlika tamo kafa i ovde kafa? Ja sam naučio pored moje supruge koja je, ono, voli da popije dobru kafu. Što se više aparat koristi, to je bolja kafa, je tako. Tako da neka jutarnja kafa u nekom kafiću možda bude drugačija nego popodne oko 5, ovaj, bez išta da nekom dajem kritiku ili pridiku, jednostavno je tako. Ovaj, i mogu ti reći da su kafe najbolje na autogrilovima, na autoputu, ovaj, kada se vozi negde, autogril, tu je kafa najbolja jer je protok vjerovatno najveći. Treće pitanje, kojih 5 igrača bi sad da možeš pozvati na kafu odmah? A, na kafu, znači Christian Kiu, Wesley Schneider, naravno ja, tu pijemo, ovaj, Marko bi pozvao, ne pije kafu, ovaj možda sedi tu i pozvao bi Julio Cezara. Znam da on voli da isto Brazilac, znam da on voli da popije kaficu. A recimo, svetski zvezda, s kim bi popio, da bilo iz koje epohe, s kim bi popio kafu da možeš? Ula la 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 la. S kim bi popio od celebrity, na? Da. Pa šta znam, popio bi sa Madonom. Uf, dobro. Popio bi sa Madonom, ali dobro, popio bi sa George Clooney, i oni ovako radi reklame za Nespresso, kafu, da, za Nespresso. Eto, to su dva lika. Poslednje pitanje, da sada vratiš vreme. A se sećaš, da li si Janu tvoju pozvao na kafu ili bila neka večera i to? Pa znaš kako, bila je večera, to znam, a posle toga smo popili kafu, pošto kažem ti da moja supruga, ovaj, sigurno se mnogo, mnogo više razume u kafu nego ja i voli da je popije i voli da uživa u lepom društvu uz dobru kaficu. Hvala, vidimo se, čao.